Uzimajući da smo rekli da nećemo ništa koristiti iz Rajna, u ovom slučaju ovo ćemo izbaciti i sada tačno vidimo da podaci o curve fale, zato ne može loft da se napravi, bilo šta od ostalih podataka ne može da se izvrši. Tako da ćemo mi sad krenuti iz početka da pravimo i nadovezat ćemo se na malo pređašnji primer sa tačkama, dakle ići ćemo na construct point i želimo da napravimo neki skup tačaka od kojih možemo da napravimo krivu i od koje možemo da napravimo površ nakon toga. Samo što ono što bi bilo najlošije u ovom slučaju je da koristimo gomilu number sliders da bismo napravili sve te tačke. Mnogo bolje bi bilo ako bismo mogli da napravimo neku vrstu zavisnosti ili neki šablon koji bi ovde postojao. E sad, na koji način to možemo da uradimo? Pa, konkretno, ovde sad postoji, na primjer, ako odemo ovde na annotate, postoji ovde ovaj pravac, duž kog bismo mi volili nešto da uradimo. Ono što je moguće ovde uraditi u okviru Grasshoppera je da koristimo ili alatku series ili alatku range. Obe stvari rade sličnu stvar, ali su malo drugačije. Ako uzmemo da postoje 3 stvari ovde koje možemo da menjamo po pitanju rasprostiranja, odnosno pravljenja skupa ovih tačaka. Prva bi bila koliki je razmak između tačaka. To možemo nazvati neki step. Dakle, koliki će razmak biti između svake tačke koju ovde možemo da nacrtamo. Druga stvar će biti njihov broj. Dakle, neki n, smo mogli nazovemo, ili broj tačaka koji će ukupno biti. I na kraju koja će biti finalna vrednost, odnosno koliki će nam ceo ovaj opseg ovde biti. Dakle, neki opseg ili kako bi se ovde zvalo domain. E sad, ako je ovo u pitanju, nemoguće je sve 3 stvari kontrolisati. Dakle, ako je step, na primer, 2, a broj je 5, 2 puta 5 će nam dati opseg od 0 do 10 u tom slučaju. Dakle, možemo samo 2 stvari od ovoga da biramo. Ako je broj određen i ubacimo step, on će sam napraviti koji je opseg. A ako je broj određen, a mi imamo opseg, onda on sam mora da bira koliki će biti step size. Dakle, ne možemo i jedno drugo da radimo. Series i range su u stvari te 2 varijante koje se nalaze u ovom slučaju, tako da možemo njih onda pogledati nešto detaljnije sad. Ajmo da probamo prvo sa series. Dakle, ako uzmem ovu alatku, opet mogu da, time što sam postavio kursor, pročitam da ovde piše da se traži prvi broj i ja mogu sada da stavim da će prvi broj biti nešto od 0 do 10, na primjer. Što se tiče slajdera, pomenuli smo ih u onom prvom klipu, ovde možemo samo detaljnije pogledati kako to može da se menja. Dakle, jesmo rekli da možemo da uradimo dupli klik i da menjamo, ali to dosta vremena oduzima, posebno kada treba nešto brzo da se uradi. Tako da, ako ukucamo, na primjer, broj 2, automatski će nam izbaciti od 0 do 10 domen. Ako stavim 11, ubacit će nam od 0 do 100. Ako ubacim 111, ubacit će mi od 0 do 1000. Dakle, u svakom slučaju, on će napraviti neki domen sam za sebe u odnosu na broj koji sam ja uneo. E sad, to nekad može biti nezgodno. Ako ja, na primjer, ubacim 111 i hoću da stavim ovde 123, jako je teško uhvatiti, zato što je jako mali opseg ovde, jer ovo ide skroz do 1000. Tako da, ako bih ja hteo da to dođe od, na primjer, 110 ili 111 do 130, ja mogu da ukucam 111 i manje. Manje je ovaj znak, ne minus. Tako da ovo 111 manje 130, manje dobijate na engleskoj tastaturi kada uradite shift i zarez. I onda ćemo dobiti ovako definisan opseg. Dakle, ovo sad ide od 111 do 130. Ako bismo hteli da imamo i decimale, možemo samo stavimo tačka 00 i 130. U drugom slučaju ne moramo da stavljamo tačka 00 zato što je već pozajmio od prvog, tako da ćemo ovde onda imati realne brojeve sa 2 decimale. Takođe možemo da uradimo, na primjer, 111, pa da stavimo 120 da bude vrednost koju želimo od opsega koji je 130. I onda ćemo dobiti vrednost 120 koja ide od 111 do 130. Dakle, to je najlakši način za pravljenje ovih slajdera. I trenutno u ovom slučaju celi brojevi mislim da su u redu, tako da možemo, na primjer, staviti 2 i to možemo da ubacimo ovde. E sad, da biste najbolje mogli da naučite bilo šta, najbolje da čitate podatke koji izlaze iz svakog dela i za to vam služi ovaj panel ovde. Ako ubacimo ovde stvari, dobit ćemo šta je krajnji rezultat ove funkcije. Dakle, ako krenemo od broja 2, po defaultu je stavljeno da je step size 1 i stavljeno da ima 10 prednosti. Tako da ako krene od dvojke, on će doći do 11. Zato što je to 10 prednosti jer se uključuje i 2. I primetite da svako od njih dobija neki indeks i svi indeksi kreću od 0 u okviru Grasshoppera.
Tako da ovde, ako menjamo u realnom vremenu, se menja i šta će se ovde dešavati. Tako da ako odem na 0, vidiš da će se indeksi direktno poklopiti sa ovim i da će poslednja vrednost biti 9 sa indeksom 9. Tako da sad ako bih ubacio ove vrednosti, na primer, u okviru x pravca ovde, dobio bih neki skup tačaka gde svaka tačka ima za step size 1 veću vrednost, odnosno veću vrednost koordinate x u odnosu na prethodnu. Ako bih sad ovo pomerao, samo bi se ceo ovaj skup pomerao dalje, ali dalje step size ostaje isti. Ako bih hteo malo da povećam ovo, mogao bih da stavim 1, 2, 3, 4 ovde i ovo bi se sve povećavalo, automatski mogu da vidim kako to izgleda u ovom ovde delu i ovde mogu da biram koji će to broj biti, da li će biti 5, 6, 7 i tako dalje. Dakle, u ovom slučaju ja sam definisao koliko skače i definisao sam koliko puta i na kraju sam dobio da će poslednja vrednost biti 35. Tako da to ne mogu drugačije da uradim. Dakle, ako želim da nešto ide od 0 do 40, u tom slučaju bih morao da koristim range. Range u okviru sebe ima dve stvari samo. Domen u okviru kog treba da bude i broj članova koliko treba da ih bude. Tako da ako hoćemo pravimo domen, najlakši način je da samo ukucate, na primer, broj, ajde, 35 ćemo staviti, s obzirom da je ovde poslednja vrednost 35 i staviti ga ovde. Trenutno je sad od 0 do 35 podešeno, ako je ovo isključeno, onda ide od 0 do 1. Zato što ako ovo uštekamo, on će automatski gledati da ide od 0 do 35. Što se tiče broja ovde, samo obratite pažnju da je ovde number of steps i ovde se zove step. Dakle, nisu iste stvari. Number of steps ovde podrazumeva koliko ima podeoka, možemo to videti, a u okviru series koliko će članova biti. I to su dve različite stvari. Možemo ih jednostavno razumeti ako pogledamo, evo, ovakav neki primjer. Dakle, u okviru ovoga, ako gledamo series, postoji da je n jednako 3, znači postoji 3 stepa, to će biti ovaj i ovaj, ako se nisam prevario. A ako radimo kod range-a, moramo da stavimo da je n2, zato što on gleda ove podele ovde. Znači, u okviru step će uvek biti za jednu vrednost veće ovo. Ajde, možemo sada to da vidimo, da li je tačno. Znači, trenutno ovde sad postoji 7 članova, evo smanjit ću ovo na primer, odnosno, pardon, ovde ću smanjiti na 3. Dakle, imamo 3 člana i oni skaču za po 3, to će biti 0, 3 i 6, počevši od 0. U ovom slučaju, kad bih stavio 3, ovde bih dobio 4 vrednosti, zato što je on uradio 3 podeoka. Ok? Tako da, ako bismo želi da se ovo poklopi, možemo ili ovde svaki put da stavljamo vrednost koja je za 1 manja, dakle, evo stavim 2, ili mogu da uradim, na primer, subtraction, pa da onda oduzmem svaki put 1 u odnosu na series. Znači sad u ovom slučaju ću svaki put dobijati istu vrednost. Kako ovde povećam, tako će i ovde vrednost biti ista. Ili mogu najlakšu varijantu da uradim desni klik, ovde stavim expression i stavim x minus 1. To znači da svaki put koji god broj da ubacimo će biti za 1 manji i onda će se ove dve stvari poklopiti. Tako da ako koristite nekad i series i range u okviru istog dela i hoćete da se oni međusobno poklope, ovo je najbolji način da se to uradi. Tako da sad trenutno napravili smo neki skup tačaka koji treba da idu u jednom pravcu i ovde možemo definisati neki skup koji će, na primjer, ići sad u drugom pravcu. Međutim, evo ga šta je problem. Ajde taman da pogledamo to polako. Dakle, ako ubacimo construct point ovo i u okviru x pravca i ovo u okviru y pravca, dobio sam neki skup tačaka duž x i y, međutim, ne mogu sad da napravim grid tačaka skroz popunjen, dakle, u ovom delu ako ubacim ovo. Zašto? Zato što ovde postoji nešto što je najteži deo, ja mislim, u okviru Grasshoppera, a to je razumevanje strukturiranih listi ili lista u okviru ovoga. Ajde vidimo da li možda možemo stavimo da nam je domen 30, pa da ovako nešto posmatramo. Znači šta se ovde desilo? Sad imamo isti broj članova i on je sad samo uzeo i nulu, dakle prvi član odavde je spojio sa nulom i to će biti ova tačka ovde. Ja ću trenutno sakriti ovaj y sad, da nam ne smeta. Onda imam trojku i desetku, dakle trojka za x i desetka za y je automatski napravila ovu tačku. Dakle, svi su međusobno merodavni i nalaze se na istom nivou. To može da se sagleda i kroz ovaj parametric viewer. Ako njega ubacim tu i kliknem i uradim isto to i za ovaj range dole, primetit ćemo da je njihova struktura ista. Svako od njih ima po jednu granu
i u okviru te grane ima 4 lista. To je 1, 2, 3, 4. I ova ima 1 granu i 4 lista. Te dve grane, s obzirom da su merodavne, mogu da se preklope i listovi međusobno odgovaraju jedan drugom. Međutim, ako bih ja, na primjer, sada uzeo i nakalemio, to je graft funkcija, dakle, nakalemim na svaki list, to je da svaki list ima svoju granu, to će izgledati, ajde samo sakrim ovo za sad, to će izgledati ovako. Dakle, svaki list koji je postojao na ovoj grani je sada dobio svoju posebnu granu i ako ih međusobno sad kombinujemo, šta se u stvari dešava? Mi koristimo jednu celu granu sa 4 lista koja se kombinuje sa ovom granom od jednog lista. Pa onda opet celu ovu sa nekom drugom, pa sa nekom trećom, pa sa nekom četvrtom. Na taj način mi smo u stvari omogućili da se ovaj grid napravi, jer sada kada pogledamo ovu strukturu, vidimo da ovde postoji jedna cela grana koja se kombinuje sa svim ovim vrednostima, pa jedna cela grana koja se kombinuje sa svim ovim. Kad bih, na primjer, stavio graft i u ovom slučaju, opet bismo se vratili na staro, zato što bi opet postojalo 4 grane sa po jednim listom i 4 grane sa po jednim listom i oni bi se međusobno uklopili 1 na 1. Jedino u slučaju kad je jedna stvar graftovana, a druga nije, je ova situacija moguća. Dakle, dok god su svi na istom nivou, uvek će se dobijeti ovako nešto po dijagonali. Ok, ovaj segment mislim da je jasan i sad možemo pogledati ovaj segment sa trigonometrijskim funkcijama.